Najviše vas neka mi prilaze ljudi tu koji u životu mi prilaze kao oni me da savjetuju. Gospodine, možete da izađete jedino, ne daj Bože da bude neki smrtni slučaj. Znači, vi ne morate izađete. Ili, ne daj Bože, znaš. Nešto, a? Ne možete. Nemoj da se glupiraš, bre, bre, ludaku, bre, jedan, bre, čoveče, bre, četki, bre, pucaj, bre, evo te visoko, bre, koji tebi, koji vam je džavo, bre, ej. Ne baš, brate, nisi ti glup lik, da, te Miljan iznervira. Evo niste najte, ja sam s njom žela... 5 meseci ja uslušam, brate, 5 meseci, kako gođe, tako ja uslušam. A sve mogu, ja verbalno mogu da pojasnem sve. Samo porno. Ne, i to, sve. Čula što je meni? Ne, za sestri. Ali i to, neki mi dira kevuća. To mene veruje, to govore njima. Nemoj da mislim, oni shvataju. Eno i tako. Fiki, fizički neko. Neću da razmi sebe da li nešto učeću. Nema, ljubite. Ili da mi nešto pipa od mojih ili njenih stvari. Isto to. Znači, to mi je isto kao da ide na mene. Ja verujem. Ja ne molim, znači ljudi, molim da se razumijete se, ovako smirite se sve kuru. Tako ste istrpili 5 meseci. Jebe mu mater, brate, još malo. Ona je ona krenula na meni, zbog onog morfema što me prebacuje. Ona je tako udara najniža, što se drži za me. Šta je ovo, kakvi su mu gaći? Čekaj, Slobo, ti si bio da pitaš? Muški je gaći. Ti si bio napolje?